vaše odelo? Ne, ima za to. Idem ja sada se obučem. I iza paravana to se možete obući. Možete se malo samo skloniti. Možemo da se mi preslačimo. Ne znam, vlažne mare. Aha, tu se kresa. Ćao. Hvala, Nekako mi malo ovo besplatno za gradinski list, malo je da želite zaći. aha, dobro, samo kasnije. Ko neka gotika. I original. Ja. Gledeš, bebić? Esse me separou. Tak, slikite samo malo. Где-то везде. Красиво. Guarda bene. Kako lepo si imao tu. Kako lepo. Bude to. Od koga? Da me devojčice. Šta mi radi? Šta ti razgleda? Baš ti gušno ćopše. Češ to, češ, redik. Kako je, kako se smeje Maša na tebe. Nećeš da je voliš, moraš da je voliš. Mora, zato što je devojčica taka. Če? A što tam će se ti cveta? Što će sam si rekao ti? Ajde. A tam kširte ome?
potpišete. Evo za broj ostalo na njoj. A tam? Šer baba. Šer to, mu mušim. Mu mušim. Cashback. Cash? Cash. Mir cash. Asmir? Beba. Mirka kamija fantazija. Ajde, smo moći. Jeste našli broj? Da. Tu je ostala sigurno. Evo ovdje samo potpišete i ovo je dečija otpusnica tu. Da, aha. Ko? Ko će sad bebi? Hoće gospođi dati kome? Meni ću te... Ona će uzeti. Majka će uzeti. Je li ovo vaše? Ej! Majko ćemo slikati bebu za građanski list. Da, ajde slikaj za nje. Želi? Može za građanski. Ja sam gore rekla kad su... Da li želi? Ajde slikaj, molim te. Do građanski list ja taj list cenim. Čuješ? Mama mora da potvrdi. Mora nam tamo se potpiše. Gde? Na papiru. Nema problema. Ne, nije problem, nego mama želi, to pitam. Da, želit ćemo. Tako da ne. To se može odrešiti kako treba. Slikaj ovu devojku, vidi kako sam lepa. Kako imam duge lepuskice. Da se smeješ. Aj, Majko, dođi to ovdje. Začekaj. Sa građanski list mala ideja. Ajde, budi. Ne stavite ovdje Majko pored. Tu. Idemo da dam bebi, smije onda. Slabo. Slikaj se, evo. Ništa, nemojte zaboraviti. Halo. Koji su? Samo malo. Majko, gledajte kod mene. Alo? Fotoaparat. Alo? Majko. Mali ga ti. Super, to je to. Poslije dođi samo popolno. Naravno, hvala ti. Kako se, jesi uzela sve? Maša. Ajde idemo. Ajde. Kako da nosimo? Daj mi to. To ste se snimali. Čekaj samo malo da ti snimim sad. Čekam tu. Malo. Nije baš mi. Halo? Ajde dođi za 5 minuta, za 5 minuta. Kupatilo. Kupatilo. Ja, zatarasila sam se telefonom. Ajde sad, uzmite stvari. Uzmite i torbu, ko će da nosi brat? Ajde, ja ću da. Potpiši tamo, Maša. Ajde ti. Svejedno, ajde potpiši. Marica, dobili muško, tako? Da, muško. Kad ste porodili? Od 25. 24. Ne, 25. bre? 25. 25. Da. U 11.30. Ne treba to samo. Ime i prezime, ko je sam vam bilo čiji od vas, može vaš? Šta? Pratioc, ko je pratioc? Ja sam Toplica. Dino Toplica. Kako, Toplica? Dino. Dino. Da. Imam broj lične karte ili ima... 23.10. 23.10. 9. 9. 5. Dobro. 5. Dobro. 8. Dobro. 000. Dobro. 40. To je jedinstveni matični broj. Da, nema problem. To je to. Hvala vam. Samo može vaš potpis, molim vas. Da. Četvrće ja. Da. Da. Aha.
Hvala vam najlepše. Ništa, prijatno. Prijatno. U ponedjeljak, utorak u Kraljevskom listu. Hvala vam najlepše. Ja sam na tej sceni. Inače sam predsjednik Matica Šalije, pa zbog toga saradim sa vama. Prijatno. Da se smeješ, Mašo. To niko ti je slatko, lepo. Da samo se smeješ. Šta je? Artan, hajde. Hajde, hec propal, hec se Maša. Auto sa ove strane, Mašo. Tu.